Najlepše iz Novog Pazara idemo u Čačak. Tamo je Milena Sokić i ovoga jutra nam donosiš, Milena, dve priče o humanosti na delu. Dobro jutro. Dobro jutro, Irina. Tako je. Čačak je pokazao humanost na delu. Naime, Jelena je majka četvoro dece, živela je sa njima godinama, odnosno 8 godina u neuslovnom podrumu i nadničila, živela od nadnice, radila je na poljima kupusa ovde u našim pomoravskim selima i nakon priče emitovane u njoj ovde na našoj televiziji u emisiji Nećete verovati, posetio je gradonačelnik sa dobrim vestima, pa da pogledamo i tu priču. Ja ni sada nisam nikoga zvala, eto. Znam. Zahvaljujući nekim dobrim komšijama koje su delegirale vaš problem, koji je veliki, i naravno medijima koji su to preneli, evo danas smo ovde. Ja vam donosim sjajne vesti za vas i vašu decu. Od sledeće nedelje ćete se preseliti u jedan veliki komforan stan od 82 kvadrata u Učiteljskoj ulici. To je u centru grada, to je jedan preko puta dispanzera dečijeg. I onda lepo da se tamo, svi ćete imati po sobu i kupatilo i lepo da lepo odrastate, poštujete i slušate majku, budete dobri đaci, dobri ljudi pre svega. I mama će da krene sljedeći nedelje na posao, da radi normalan posao. A ovaj stan u kojoj ćete se useliti, također privatnici i privrednici Čačka će da plaćaju u narednih nekoliko godina dok ne nađemo i ne završimo trajni smeštaj za vas i vašu porodicu. Dobro, hvala. Ja stvarno ne znam, ja sam vam rekao stvarno. Irina, jedan od vozača na relaciji Beograd-Novi Pazar, osetio je bol u grudima u autobusu punom putnika i odmah je potražio lekarsku pomoć u Gornjem Milanovcu, čime je predupredio ogromnu potencijalnu nesreću. Pa predlažem da čujemo i vidimo šta su nam rekli lekari u Gornjem Milanovcu. Primljen je pacijent sa bolovima u epigastrijumu i levom ramenu. Dežurni hirurg je posle u toku laboratorijske obrade izvršio konsultaciju doktora interniste dežurnog na odeljenje interne medicine doktora Rade Milivojevića, gde je on u normalnu svoju profesionalnost odrađena ultrazvučna dijagnostika. Nakon toga je utvrđeno da se javlja da je bol nastao zbog disekcije grudne aorte. Posle toga je kontaktiran Institut za kardiovaskulne bolesti Dedinje. Pacijent je primjen na Institutu za kardiovaskulne bolesti, gde je posle dalje diagnostičke obrade hitno odveden u operacijnu salu. Odrađena je ta operacija i prema zadnjim informacijama koje imamo mi, pacijent je dobro u opštem stanju. Irina, iz Čačanskog porodilišta nam javljaju da su tamo ovoga jutra rođene dve devojčice. Trenutno je u Čačku delimično, oblačno i 3 stepena u plusu. Studio. Lepe priče iz Čačka. Hvala najlepše.